Dakle, ako su teretane u pitanju, onda se propišu mere 1 na 10 kvadratnih metara, na primjer, samo ukratko, znači 10 kvadratnih metara, samo jedan, mora da bude sve zakazano, mora da budu označene mesta gde može da se koriste određene sprave, mora da se obezbedi korišćenje dezinfekcionih sredstava i pre i posle korišćenja bilo kojih sprava, mora da ima dezobarijeru na ulasku i tako dalje. Znači, brojne su stvari koje moraju vrlo jasno se obeleže. Ako se koristi bilo kakav prostor za tuširanje, pa posle toga mora se napraviti dezinfekcija. Ako toga nema, onda ne može da se, da se koristi. Tako da isto tako vrazi i za sve ostale, i za frizerske i kozmetičke salone i sve ono što će početi polako da radi, što bi se inače, ukoliko ne radi, moralo zatvoriti. Vi nego svi znamo da postoje određene, tako ide i postupno.